Sara, jo, Saro, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla. Kako ste? Pa mi smo, pravimo se da smo sjajno, šalim se, ali jedva čekamo da se zapravo otvore granice i da možemo svi da se vidimo uživo i da putujemo. Kako si ti provodila ove dane u izolaciji, u karanteni? Jao, slažem se sa tobom i ja ne mogu da dočekam to pogotovo, mislim i na Sarajevo, gde sam definitivno jedan od najlepših koncerata doživela u 2019. godini. Što se tiče karantina, znaš kako je započeo? Započeo je ovako. Evo, ovako sam bila umorna na početku karantina, ništa nisam osjećala. Samo sam spavala, gledala serije i mislila sam da će me to duže držati i da ću sve ovo doživjeti kao jedan veliki odmor, dok nisam shvatila šta se zapravo dešava i ko zna koliko će i trajati i kako će uticati na sve nas. Onda je krenula faza predubokog razmišljanja i unapred, tako da sam to pokušala da ostavim po strani i da nekako ispunim dane i da prosto uživam nekako i u karantinu, da nemam osjećaj taj da traćim vreme, već da radim nešto pametno, tako da su mi na kraju ove nedelje proletele. Ali nisi ti samo ljenčarila i spavala i odmarala. Ti si nam priuštila jedan sjajan novi spot. Fenomenalno si plesala u tom spotu. Spot za pjesmu Kaži mi, koji već, ne znam, već možda 7 ili 10 dana smo ga mogli gledati i gledamo i dalje. Ja moram priznati, svaki put se iznova oduševim tim tvojim plesnim pokretima i tvojim umijećem. Jesi zadovoljna reakcijama koje su došle do tebe nakon što si izbacila ovaj spot? Hvala ti puno pre svega. Taj spot je snimljen još u februaru i trebalo je u martu da izađe. Međutim, zbog cele situacije smo smatrali da nije pravi trenutak, da ćemo se pozabaviti nekim drugim temama. I onda smo to odložili do daljnjeg, odlučili smo do aprila. Osetili nekako da je ljudima preko potreban neki kreativni sadržaj i ne nešto što će ih zabaviti. Tako da smo odlučili, uprkos tome što nismo mogli ni da održimo promociju, niti da gostujemo u emisijama i tako dalje, da izbacimo tokom ovog karantina i nisam se ni malo pokajala jer su reakcije sjajne. Mislim da je mojim pratiocima značilo da ih je ipak na neki način zabavilo i nateralo da džuskaju kod kuće ovaj put, a nadam se uskoro i na nekim nastupima. Pa da, ne samo da džuskaju, mnoge si vjerovatno natjerala da odu na dijetu kad su pogledale tebe i vidjele kako ti izgledaš, ali moramo priznati, to je rezultat dugogodišnjeg rada na sebi. Ti zaista voliš ples i to se vidi na tvojim nastupima. Možeš li se sada sjetiti, iako ste snimali spot u februaru, kako je teklo zapravo snimanje? Je li ti bilo izazovno? Koliko su trajale neke probe? Jeste li uopšte imali neke posebne probe? Da, pa imali smo koreografske probe 6-7 dana. Žiga Sotlar, koreograf i plesač iz Slovenije i ja smo radili, eto, maltene nedelju dana pred snimanje. I eto, već sam mnogo puta rekla, ali nastavit ću da ga hvalim kad god mogu, zato što je stvarno predivan saradnik koji se te nedelje bukvalno žrtvovao da bismo uspeli u svemu tome. On je te nedelje radio i koncert Nataše Bekvalac u Areni i uprkos tome što su po ceo dan imali probe, on je odvojio vreme i za naše probe večernje od 10. To mi je bilo ubitačno jer nisam navikla da u to vreme bilo šta radim. Tako da smo bili vredni, super smo se nekako skontali, sve je teklo glatko i došli smo i više nego spremni na dan snimanja. Sve je naravno duže trajalo nego što smo planirali. Trebalo je da imamo jedan snimajući dan, da tokom tog dana snimimo i plesne delove i onaj deo na kraju u zmijskom kostimu. Međutim, s obzirom na to da su se baš odužile te scene koreografske, onda smo morali da zakažemo i drugi snimajući dan. Tako da, eto, na kraju smo snimali preko 30 sati. Da, ali efekat je zaista fenomenalan. Mi ćemo za kraj ovog bloka i ovog razgovora naravno gledati
dio spota za pjesmu Kaži mi, uz koji kažem ti i plešemo i pjevamo, ali i ono zaključamo malo frižider i probušimo kašiku kad god te vidimo. Hvala ti puno što si se javila za emisiju Konačno petak. Želim i tebi, ali i nama svima da se što prije ove granice otvore i da nam ponoviš onaj sjajan koncert iz Bisa prošle godine u Sarajevu. Do tada srdačno te pozdravljam i evo hvala ti za ovo što si nam uljepšala ovu karantinu upravo ovim spotom. Hvala vama što ste mi ulepšali dan ovim pozivom. Šaljem vam veliki virtualni zagrljaj, a nadam se da se uskoro grlimo i uživo. Hvala puno. Sara Jo se javila iz Beograda. Draga gošća, emisija Konačno petak, ovoga puta o spotu Kaži mi, koji nas je sve nekako oduševio. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe tebi dam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Da sam otvorena knjiga, probaj da pročitaš, što ne razumeš, ajde slobodno me pitaj, nikad nisi tu, a hoću celog tebe, a ti uletaješ pola sebe kao mesec. Tu si dan pa sledeći već ostaviš na sin, s kim si sad ti, remetiš mi mir, yeah, što me vrtiš kao vir, razne priče čuo si, ja nemam ništa s tim. Čemu priča, sve je jasno, ja sam bez nas, slobodno zovi kasno, bili dovoljno je samo da ne zoveš, imaš broj moj, da li hoćeš. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Reci mi da hoćeš, aha, ili ne, danas mene zoveš, ali sutra već si nje. Bitno da si tu kada ti trebam, ali kad mi trebaš praviš se ko da me nema, yeah. Zašto glumiš nije film, zašto bežiš kao kriv, dajem ti sve, ali uvek nestaneš kod dim, yeah. Što me vrtiš kao vir, razne priče čuo si, ja nemam ništa s tim. Čemu priča, sve je jasno, ja sam bez nas, slobodno zovi kasno, mili dovoljno je samo da ne zoveš, imaš broj. Hoćeš. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Kaži mi da želiš sad, da celu sebe te pitam, a ti samo reci kad, taj adresu bit ću tu za sad. Kaži mi da želiš sad, želiš sad, sad, sad. Da celu sebe te pitam.